Hoćeš da te mutiram? Ne, brate, pa stani da ti kažem, a što nećeš da čuješ ideju? Da, jel hoćeš da ti budem security, jel te dira taj mali tamo u prolazu? Ne. Slušaj, moram da ti dam ideju jednu, brate, jebote. Vidi da ti... Jer dam, ide vidi. mi, to mi top idete, zamisli. Okej, brate, za da mi daš ti mene ideju mora da uđeš bar u A3 liga, razumeš, ti si u B tamo, u D liga, brate, ne može Da, mene sam, čovjek sinoć od sam D ispao. liga da mi daje mene, brate, ideje, Slušaj, jebote, šta da mi daš sinoć sam ideje? ispao iz Šta D da mi lige. daš, brate, ideja ti mene kako da propadnem ovdje na ova platforma, šta? Ne, ali bit će kod Makedonije monoskoplje. Biće. Vidiš, kod mene može da bude sve, ali kod tebe šta će da bude, brate moj? Evo, kod Biće mene kod može. mene. Šta će da Bit bude? će kod mene. Vidiš kako ja pojavim se i ljudi respektiraju me, a ti sediš tamo u live-ovima i tapkaš, brate, i gledaš. To je razlika. Gdje? Tamo gdje si bio po live-ovima.